Mala, znači, da, ona je velika cura, mala na bicikli goli nogu, a ne možeš odgledat. Dobro jutro, ljudi. Kako si, Lina? Jesi vesela što ideš u vrtić? Jesi vesela što ideš u vrtić? Nije danas vesela. Mislim, ona većinom neće da ide u vrtić, ali kad dođemo u vrtić, onda uđe bez pogovora. Ali ovako, kad se ujutro probudim, uvijek kaže, neću ići danas, iću kasnije, neću ići. Naravno, kao voli skakat po meni, ja od mene pokuši više nego u vrtiću, jer u vrtiću ne može raći da hoće. Treće, novi vlog. Znači, prošli smo, preživili smo vikend. Mogu vam reći da je bilo kaotično. Linina energija je sve veća i veća. A ja sam sve umornija i umornija. Satrala me ovaj vikend. Satrala me sa skakanjem, sa vikanjem, znači, sa tom energijom koju ne možeš pratiti, ono. Nema šanse, mada imaš 20 godina, ono, ne možeš, kamo li ja stara baba od 34. Šalim se da se ne bi uvrijedila žene koje su starije od mene. Ali, ja ne znam kako žene sa 40 rađaju i kako imaju živaca za dicu. Ti čekaš da tebe zovne, teta, jel? Bye bye. Vidi, njiša su se nažestili. Vidi koliki su. To je ovaj, vidi kako je ogroman. Ti matere. Pripadneš ga se. A di su ona dva mala? Sad će i oni izvir sa glavcama. Gledajte sad ovo. Vidi. Vidi koliko ih ima. Tri. A šta oni rade s toliko pasa ovdje iz prve kuće? Tek sad vidim da oni imaju po 5-6 pasa, čovječe. Ne znam, nije toliko veliko dvorište da mogu pasi imati prostora. Odličano, znači oni toliko vole ovaj salted caramel, to je toliko odvratno, ljudi moji, ne znam jeste vi probali, ovo tako lipo izgleda, ali je toliko gadljivo, taj salted caramel, karamela koja je slana, znači grozno. Inače, najviše volim u Aldiju ove light. I naravno da mi ispala. Inače, stavila sam jučer opet lak, gel lak, kožica je grozna, ali sigurno sam da će bar malo duže trajati, tako da crveni, kakav drugi. Evo moji omiljeni kolačići uz kavu, bez ovoga ne može. Ja vam pokažem još šta tu imaju za Božić. Ovo za ispod bora mi je baš lijepo, vidi. Ovi mali borići. Puno mi je ljepši ovaj iz primarka kojeg sam ja uzela za 8 funti i veći i ljepši mi je. Vidi ovih. Ovo je za gravy. Ako ne znate šta je gravy, to je njihov neki umak smeđi. Ali mnogima se to uopće ne bi svidilo, ti baš se navikli na taj okus. Drugačiji je skroz od naših umaka. Evo mali food haul brzinski. Ovo sam uzela samo za danas doslovno.
Dakle, ovo su kroasani. Uzela sam ovo za Linu, ona inače voli ove. Do sad je volila, nemam pojma hoće li... Ona nešto voli pa onda više ne voli. Patata, naranča, moji keksići. Danas za ručak ću ovo, znači piletinu, njoke. U crvenom umaku i stavit ću parmezan. To će biti danas za ručak. Onda uzela sam kiwi, Lini krastavce, banane, dvije mozzarelle, jaja, ovaj moj omiljeni jogurt i to je to. I baš da vam kažem koliko je to sve koštalo, znači 25 funti sve ukupno. Evo ga, pravim kavu. E, kad je već ovdje ovaj spray Power Force iz Aldija. Ovaj najljepši miris ikada, najviše osvježava površine, nemoguće. Šta god želiš obrisat, prelipo će te mirisa površine, tako da ovaj, baš ovaj plavi je odličan, odličan. Baš je u rangu sa, onog, sa onim koji su original, nemam pojma kako se oni zovu. Nemam pojma, ali ovo je nešto najbolje. Čisto da znate, vi koji ste iz UK, baš mi se nešto danas ide voće. Tako da sam uzela naranče, kivije, banane, bar bi dana će sa voćem započela dan. Iako se to rijetko kod mene dešava da mi se ide ujutro voće. To je najčešće ono ponekad, ali ne baš često. Što sam još htjela reći, ljudi moji? Evo da vam pokažem kako sam stavila djeda Božićnjaka i bor, odnosno kako sam okitila ovaj dio. Znači, ovo je meni uvijek pretrpano sa stvarima, više mi je muka od tih stvari. Sve sam stavila u ovu kutiju. Htjela bi nekako ovaj svoj dnevni boravak da izbacim sve i da me bude manje stvari, nekako pretrpan mi je, mali pretrpan. Sad sam ovako ukrasila, da li će ovako ostati, neće, nisam sigurna. Ali evo, pokazat ću vam borić. Baš je jako lijep i zanimljiv. Meni se baš sviđa, ne znam da se vama sviđa, meni je baš lijep. Onda stavila sam ove male orašare tu. I tu je djed Božićnjak. Tako je za sad, a vidit ćemo kako ću dalje. Na vrata sam stavila ovaj vjenčić koji nikako mi ne stoji dobro zato što je tu baterija. I hoću bateriju sakrit da je stavi nekako unutra, malo mi krivo stoji. S ovim nemam pojma di ću ni šta ću. I ovdje na prozor sam stavila ovoga, kako se zove. Ne znam sad kako se zove. Ovo ću maknuti, to mi se ne sviđa, baš nemam pojma i to je to za sad. I čao s ljudi, upravo mi je palo na pamet da vam snimim svoju kolekciju šolja, čikarica, šalica, kako li ih zovete. Tako da dugo nisam radila declutter šalica i mogla bi neke od ovih odniti u charity shop, zato što mislim da ih imam previše i uopće nemam više di s njima. Tako da idemo s kolekcijom. Hoćemo prvo božićnu kolekciju. Ajmo božićnu. Ovu sam zaboravila da imam, ovu sam uzela prošle godine, skoro sam zaboravila na nju i baš mi je prezanimljiva, tako da ova ide u upotrebu, nju nećemo bacat. Ove sam uzela kad mi je mater bila tu, uzela sam jednu za mene i jednu za nju i jako dobra kvaliteta, ali stvarno smo ih malo koristile zato što nekako kao da imam osjećaj da mi tamne šalice ne pašu. Tako da ću razmisliti šta ću s njima, da li ću ih dati ili... ću ih ostaviti, ipak su mi prelipe, pa ovako kad mi dođe neko u goste, lipo bi bilo poslužiti čaj ili kavu u njima. Onda ova najpopularnija, ovu sam isto uzela kad mi je mater bila tu i nema ko mi nije rekao da je ova šalica posebna. Mater mi čak rekla da je prevelika, da uopće nije za pit, da je ovo samo za ukras. Ali je, za pit je, nju definitivno ostavljam jer mi je jedna od omiljenih. Iduća božićna šalica je ova, nju sam isto uzela, ja mislim kad je Beki bila baš mala beba. Ova mi je jako lipa, tako da mislim da ću nju isto ostaviti. Iduća božićna šalica je ova, nju sam uzela, ja mislim, moram je oprati definitivno. Nju sam uzela prošle godine, koliko se sićam. Dobra mi je skroz, lipa je, zanimljiva je, tako da mislim da ću i nju ostaviti. Iduća božićna šalica je ova prozirna, malo se tu makla boja, ali ne znam šta ću s njom, još ću razmisliti da li ću je ostaviti. Ovu sam uzela isto prije par mjeseci, ova mi je skroz ok, tako da ću nju, ova je za majčin dan, nju sam uzela sama sebi. Pa nisam baš nešto uživala u njoj, jako je lipa, ali nije baš nešto praktično, tako da još ću razmisliti da li ću je ostaviti. Ova mi je jako dobra, tako da ću nju ostaviti. Wonder Woman, ali pogledajte kvalitete, uzela sam je u Azdi i vidite kako se skida. Ja nemam mašinu za pranje, tako da nije da sam je stavila tamo pa da se uništila radi toga. Ne znam šta ću s njom, nju ću ostaviti sa strane, tako da ću razmisliti.
Iduša je ova, nju definitivno ostavljam, ona mi je jedna od omiljenih. Sviđa mi se, boja se mi se sviđa u vezi nje i što je unutra crvena. Ova mi je isto jako lipa, obe su iz kolekcije za Valentinovo, tako da ova mi je lipa, nju ću isto ostaviti. Iduća je ova, nju jako rijetko koristim, moj horoskopski znak, šta ću s njom, još ću razmisliti. Ovo isto ostavljam, ovo mi je skroz ok ovako za kavicu, ništa posebno. Nju sam uzela u Primarku, ovo isto koristim za juhu, nju sam uzela u Aldi, isto mi nije baš omiljena, tako da nju ću ostaviti sa strane. Ovo jako dugo vremena imam i ova stvarno nije loša, isto je dobra za juhu, ali dosadla mi. Da nju više neću koristiti. Ova mi se jako sviđa zbog ovog natpisa, nju ostavljam samo zbog toga što ju koristim za juhice. Ova je poklon, nju sam jako slabo koristila zato što mi je nekako glomazna i teška, ali ona isto definitivno za juhe, tako da nju ostavljam. Iduća je ova koju sam uzela kad je bio Halloween, nju ću isto ostaviti jer je skoro pa najnovija. Ovu sam isto uzela nedavno, znači ova mi ide toliko na živce zato što je staklo i moraš ju jako, sad sam ju oprala i obrisala i pogledajte na što liči. Nju, nemam pojma šta ću s njom, ne sviđa mi se. I ova je jako, jako stara, nju imamo trudnoće još, sviđa mi se, ovu baš jako volim. Zato što nekako lipa mi je boja, lip mi je oblik i sve, tako da nju ostavljam. Eto ga, ljudi moji. Sad će se neki iščuđavat, oni koji koriste dvije šalice, ali evo, ja jednostavno volim, tako da kad si kolekcionar, onda si kolekcionar. I to je to za moje šalice. I evo, ipak sam odlučila da se rješavam svih ovih šalica, tako da 9 šalica ide ča. Ćao, ljudi, idem po linu. Ja sam toliko gladna. Da imam osjećaj da ću se srušiti doslovno. Polako, nemoj da sve padne po tebi. Dobro jutro. Da vidimo outfit današnji. Danas je sva u pink boji. Imaš repicu? Okreni se da mama vidi rep. Kako ti stoji? Jutro, ljudi. Danas je najledeniji dan ikad. Znači, para mi iz usta izlazi. Vidi ovoga maloga, svaki dan ga vidimo. Kako je sladak. Trebala ga je žena obući jer je preledena. Gledam, ljudi, ja ne mogu pričati jer su mi usta zaleđena. Pogledajte, ljudi, kako je sve zaleđeno. A pogledaj sad nju. Aj sad reći ovo. Znači ja se pitam, ona je normalna. Ja koju znam iz viđenja. I uvijek čudno i brzo oda, brate, u šlapama po ovom ledu. Ono, mislim, pa bar si mogla čarape navuć. Grozno, kako se oni ne razbole? Van je -2, ona je u šlapama, ljudi. Kako onda kad je lito, onda bit će gola voda. Ne razumijem Engleza nikako. Ljudi moji, ja se sad moram zajebavat, da prostite, sa radnicima. Moram mi renovirat WC i skidat zidove i tako dalje. I sad tri dana će mi biti u kući, i ujutro i popodne. Niti mogu sad igdje ići, niti mogu išta. Evo da vam još snimim samo par recenzijica vezano za proizvode za koje ste me pitali. Znači, pitali ste me za ovaj parfem, Juicy Couture. On je meni pri kraju, znači imam još nekoliko špriceva. Pitali ste me za njega, ovaj parfem jako paše, njega sam koristila baš ono od kad sam ga kupila. Uspjela sam ga potrošiti doslovno za godinu dana, što se meni jako rijetko desi. Ja ne mogu uglavnom parfeme potrošiti za godinu dana, ovaj je jako dugotrajan. Predugo ti stoji na odjeći, baš onako dugotrajan je, ali ne guši uopće. Baš je nekako, mislim, sladak je, ali opet ne presladak i ne mogu reći da spada u osvježavajuće, ali opet ima nešto, ne znam, meni jako lijep. Drugi parfem kojeg imam, kojeg koristim, to je ovaj, ja i dalje ne znam kako se on izgovara, sad će mi ovo moja prija iz Splita reći, pa je li moguće da još nisi zapamtila kako se izgovara, svaki put je pitan kako se izgovara. Uglavnom njega imam isto još malo. Možda nekih 10% i on mi je poseban zato što sam ga kupila kad mi je Lina bila beba, to sam više puta rekla. Ovaj parfem je čudan, baš čudan. Ima
ne znam kako da opišem njegove note, stvarno ne znam. Mnogi bi rekli da nije moj ukus, zato što ja volim osvježavajuće, ali ovaj mi ima nešto zimsko u sebi što mi se jako sviđa. Ovaj zadnji kojeg sam kupila, njega sam prodala, tako da kupit ću taj isti Al-Edt toaletna rolja. Još što sam htjela reći, malu recenziju vezano za ove nove proizvode koje sam uzela, znači ovaj Pixi tonik mi je odličan, znači ja vam tonik stavljam na ruke i onda samo malo potapkam po licu, mislim da su mi rekli da se tako tonik koristi. Ovaj prelipo miriše, baš onako lipo osvježava i baš mi se jako sviđa, njega preporučujem. Ova krema mi je odlična, znači totalno mi smiruje lice, lice mi je dosta suho tako da me lipo hidrira i odlična, velika preporuka, nju ću uzeti opet. Što se tiče ovoga seruma za područje ispod očiju, ja nemam pojma šta bi ja vama rekla za ovaj serum. Jedina stvar koja mi kod njega smeta što kada ga staviš on je dosta ljepljiv, pa recimo ako ga slučajno staviš malo na kapke, mislim on ne ide na kapke, ali kada ga stavi malo sa strane, kako da vam to objasnim, nekako se zalipi, ljepljiv je i to mi ne paš. Eto ga ljudi, više nemam što snimati, tako da završavam ovaj vlog uz kavu. Obavezno mi napišite da li vam pašu ovakvi kućni vlogovi, gdje ne snimam baš ništa posebno, ali opet su nekako za opuštanje, bar ja tako smatram. Hvala vam puno što ste pogledali video i obavezno se pretplatite na kanal i lajkajte ovaj video. Vidimo se u idućem, tako da vlogmas broj 2 je završen.